Ajde reći da možda budiš. Ajde reci da me odavde vidi. Ko te gađa? Ne znam. Ovo je... Konj. Karnić? Pa ne, Karnić. Karnić je okej. Okay. Kila? Ne znam kako zove. Pa mislim imam mnogo konjova. A... Na serveru. Na serveru, tako da. Mora malo da mi suziš izbor. Pa neki, kako zove? Kila broj, ili je? Da, kila. To je tvoj lični tim. Evo, ajde mi reci od kud je on mene sad ubio. Moj.